Ja imam drugove, na primjer, u tri, četiri klana koji su zaista zaraćeni, ovako mislim, i poznanike i drugove, ali nikada, nikada u životu zarad jedne ili druge strane ne bi prodao ove ili one. Ja kad bi se opredelio, kad bi došao do toga, verovatno bi javno delom pokazao ili rečima iskazao na kojoj sam strani. Da bude jasno, jer podmuko nikad nisam bio. Ajde, kriminalne neke radnje ili životno iskustvo te teraju da si anoniman i da radiš nekome zlo, a da dok se ne sazna, ja nisam takav. Prema tome, pošto nisam takav, ne stajem na ničiju stranu. Jednostavno kažem jednoj i drugoj strani, u ratu ste, ovo se završava krvlju, ubistvima, ovo se završava skupim cenama. Ja nemam interesa ni da budem tu, žao mi je zbog jednih i zbog drugih, samo se stavim sa strane. Ne komentarišem, ne mešam se. To je ispravno da rade ljudi koji nemaju veze sa takvim stvarima. Dakle, Biza, po meni, ja mislim da napravi ono smicalicu, YouTube smicalicu, da ga neko šamara, pa da ispadne interesantno. Momci su otišli na robiju i posle, hvala Bogu, izašli, jer je on potvrdio da je to bila šala. Ili je nagazio tamo gde ne treba, slikao se i podržavao jednu drugu stranu, a ovo je bila druga strana, pa su ga eto tako malo ponižavali, da mu daju do znanja da je YouTube sprdnja jedno, a kriminal i ljudski životi drugo. No. Eto.